Pozdrav ljudi, dobrodošli u prvi video vezan za neke vesti koje su direktno vezane ili indirektno vezane za gaming. Tako sam odabrao jednu kontroverznu priču koju sam video još ima sigurno par meseci, ako je tada ostala zapamćena kod mene kao nešto što mi je neverovatno i fascinantno generalno gledano. I onako nije za sve ova vrsta kontenta iskreno, ovo je prva epizoda u serijalu, jel te, tako nekih zanimljivosti koje se dešavaju u svetu, ne samo vezano kod nas, a koje inače verovatno ne bi ni došle od nas da, eto, da neko ne pomene ili da neko ne gleda. U svakom slučaju ne bi došli preko nekog srpskog content kreatora. Znači, ovo se dešava u jeku 2022. godina slobodnog govora, godina borbe za prava ljudi i što je najveće od svega ne dešava se u junu, mesecu Prajda, tako da ne vidim način na koji ovo može da bude opravdano. Ali dobro, nije bitno. Kad pričamo o slobodi govora, uvek mora da se zna da neki ljudi imaju veće pravo na slobodu govora, neki imaju manje pravo na slobodu govora. Sve zavisi od političke klime, jel te? Ali manje o politici, a malo više o samoj igrici. Marvel Spider-Man, jako popularna igrica, ako smijem da kažem, ja bih znao, imam objave gameplaya sa preko 11.000 pregleda, pa ćete pogledati vi. Remasterovan je, izbačen je na PC, bilo je tu mnogo priča o tome što su promenili da glavni lik više liči na Tom Hollanda, nego ne znam ni ja sad koga, nije ni bitno, ali Tom Holland, ko ne zna, je poslednji Spider-Man u serijalu, znači poslednji koji je izbačen film vezan za njega, ali verujem da to većina ljudi koji me već prate znaju. Uglavnom, desilo se nešto zanimljivo, sve zastave u Manhattanu, samom centru Njujorka, jel te, sama sredina, da nije sredina, više je zapadna greška, istočna obala Amerike. Sve zastave su zamenjene, sve američke zastave su promenjene u Pride zastave. Zašto? Nepotrebna promjena, vrlo neumesno iskreno, vrlo neumesna promjena vezana, stavljena u gamingu, samu igru i šta više izgleda kao klasično guranje propagande gamerima u usta. Realno gledano, hrani gamere propagandom, hrani gamere Pride stvarima, mislim, kapiram da svi možemo da budemo gameri, mogu čak da budu i ljudi koji, eto, su članovi LGBT populacije, ali ja lično, ako bih mogao da biram, da li želim da gledam Pride zastave u igrici ili da gledam američke zastave, odabrao bi američke zastave iskreno, jer je igrica smeštena u Americi. Sasvim je normalno da te zastave budu okačene u sred Manhattana. Sa druge strane, imamo priču o Warzone-u dvojci gde ne postoje zastave, razumeš, koje su povezane sa državom, nego postoje zastave različitih seksualnih ili gender opredeljenja, jel te, opet kažem, američka politička klima koja fura sve, tera i bali, tera i miško, sve hrani govnima, tako reći. Najveće od svega je to što ja bih više voleo da ako ne znam da igram, jel te, neku igricu, neko mi dođe i kaže vidi ga ovaj Srbin ne zna da puca kao čovek, brate, zašto su imali 16 stratova, ako ne znam da uzmeš pušku u ruke i pa, nego da mi neko dođe i kaže šta ti, šta da mi kaže, brate, ni znao odakle sam, ni znao šta sam, znam da nosim, da imam neki banner koji je ljubičasto plavo-beli. Molim te. Uglavnom da, to se desilo i vrlo je važno napomenuti da je ovo napravio verovatno neki klinac, ovaj mod, koji je zapravo služio tome da se LGBT zastave koje su preovladavale u igrici zamene američkim zastavama. Što je sasvim legitiman mod ako mene pitate. Ako neko ne želi da gleda LGBT zastave u igrici, ima svako pravo da dođe i da zameni to. Ne postoji razlog zašto bi to trebalo da bude zabranjeno u single player igrici, zato što generalno gledano on ne povređuje nikog drugog. Znači, on ne povređuje nijednu drugu osobu, to je single player igrica, samo on igra. I on je dao taj mod na sajtove koje služe za postavljanje modova gde ljudi mogu da skidaju, jel te? Između ostalog, to je bilo i Nexus mod, jeli? I Baja je lepo popio ban sa Nexus moda i njegovi svi rezervni nalozi takođe. Jer, jel te, inkluzivnost, borba za svačija prava, mi se ovde borimo nešto ovo, ono, ali
malo je hipokritično to, jel te? Ti se boriš za inkluzivnost, ali za čiju inkluzivnost? Znači, ti dođeš i kažeš, ej, pa pazi, ako ne prihvataš LGBT, tebe ne možemo da uključimo. Znači, inkluzivnost za tebe ne postoji, druže. Postoji za ljude koji prihvataju i postoje oni koji nisu, koji neće biti uključeni. I to je to. Znači, ko želi može da dođe i preuzme taj mod bez problema, ko ne želi ne mora. Nije ih povredio time. Zato što su ljudi pahuljice, pa su mnogi bili povređeni kao OMG, homofob, OMG, transfob, šta god, ljudomrzac, kako ne, pazi, bogati, jeste. To je već druga priča, brate. I smo mi ovde neke pahuljice i svi hoćemo neka prava, a niko neće da da prava, ta ista koja traži da da drugima. Znači, to je to. Nexus mod je izjavio šta je imao da izjavi nakon što je banovao čoveka, a to je da hvala Bela što si mi promenila na profil ovog gospodina sa svojim prelepim repom, a to je da se oni, jel te, zalažu za inkluzivnost i za uključenost i za ljudska prava i da svako ko postavlja tako neke stvari koje ugrožavaju ljudska prava ne može da prisustuje jednostavno tu i biva izbačen. Znači, na taj način oni kontrolišu koji će mod biti tu, a koji neće biti tu. Samim tim, iako bi trebalo da budu samo servis koji omogućava ljudima da jednostavno skinu neki mod koji god daje, koji god žele, oni su zapravo servis koji reguliše koji mod može da bude, koji ne može da bude. Ljudi, da vi znate koliko ima tamo nud modova. Znači, modovi za pokazivanje muškog i ženskog golog tijela. I naravno za oplemenjivanje, jel te, jer džaba pokazuješ ako liči ni na šta. Džaba, bukvalno. To je smiješno. I to ne smeta nikom, to je okej svima, to je, ne ugrožava nikog, znači, apsolutno, ni decu, niti bilo koga, jer zašto bi realno to ugrožavalo nekog, svi mi volimo da vidimo nešto lepo, jel tako? Ali, malo sam ironičan, ne zamerite. Uglavnom, Nexus mod je nakon tog poteza napravio još jedan veoma iritantan, ja sam nakon toga prestao da ih koristim iskreno, znači jedan još iritantni potez koji je vrlo bezobrazan i rekli su generalno da korisnik koji nije srećan sa banovanjem tog konkretnog kreatora moda može slobodno da izbriše svoj nalog i nastavi dalje. Kao traži put i dalje. Mislim, i oni će nastavi dalje, jel ti isto, to je bila njihova objava. Stani, druže, koliko bezobrazno može da bude čovjek? Pa bre, stani. Ajde, bogati. Nego, ne vredi nervirati se oko nekih stvari. To se, na primjer, desilo, 2022. Od tad prošlo još mnogo stvari, tipa Davova reklama za gejmere, koja je fascinantna, to ću sledeći put da objavim i obradim i komentarišem sa vama ovdje, jer ono je smešno, bukvalno smešno i žalosno, kao i neke promjene u igricama gde su pravili karaktere ružnim da ružnije ne može da bude, bukvalno. Tako da i to ćemo da prođemo isto, ali sada se dotakli ovog. I za kraj želim da pročitam samo što su pričali ovde. Nije bitno. Želim da pročitam što su pisali ovde, tako da na engleskom je, bear with me. Someone made a mod for Spider-Man PC to turn the game homophobic. Znači, neko je napravio mod da napravi Spider-Man PC homophobic. Nije, brate, neko samo nije htio da gleda Pride zastave, kako mu se vijore po New Yorku. Nije, ja iskreno primetio sam da ih je previše, ali da sam znao da postoji mod, skinuo bih mod. Ali dok sam prelazio 2 puta ovu igru nisam znao. To mi je žao, volio bih da sam skinuo. What a quack, what an actual quack. I brate, mislim, neko je bio snowflake, neko je popizdeo malo i rekao, brate, škk, ba je moj, on tu skide nešto, nije upravo se u svemu. Nije morao da gleda to, nije morao da skine to, nije morao da koristi to i realno ti kažem ko te jebe, bukvalno. Imamo komentare koji su kao i uvek fascinantni jedan za drugi. Michael, kakav je osjećaj kad znaš da nemaš nikakvih pravih borbi u životu? Realno gledam, svako ima vremena da se svađa na internetu o tome da li nešto treba da bude na njemu ili ne, nema taj problem u životu. Ovaj komentar mi je jedan highlight, kaže hvala Bogu da živim u Saudijskoj Arabiji. Mislim, jer pop kako gleda smartphone, mislim, nemaju tih problema u Saudijskoj Arabiji, iskreno ti kažem. Pravo ti kažem.
How is this homophobic, kaže Kasper. This mod is legitimately removed every pride-related thing. Pa mislim, pazi, neko jednostavno ne voli da gleda to. Nije homofobično, on je dao je ljudima koji ne žele da gledaju takav sadržaj priliku da ne moraju da gledaju, okej? To ne znači da on podržava homofobiju, znači da podržava inkluzivnost više od samog Nexus moda, brajmo. On dozvoljava i drugim ljudima da gledaju igre onako kako žele. A ne da imaju ovako neka šičicu LGBT propagandu delivered. Jel da? Kaži ne mi zajebavaš. Znači, kaže, odmah ispod John kaže da nije stavio ništa umjesto toga, samo ignoriše, samo skida. Razumeš? Nije sad kao da je on ubacio anti-LGBT propagandu, samo je sklonio da ne bi morao da gleda LGBT propagandu i to je sasvim okej. Dobro, ovo je jedan komentar koji je ovo poistovetio sa time da kao ovo mu dođe na isto kao da neko uzme i izbaci sve NPC-eve koji pripadaju nekoj racionalnoj manjini. Mislim, jako čudan komentar s obzirom da, sad ću se prebaciti na skroz drugu temu koju ćemo također raditi, ali svi koji znaju da uskoro izlazi film Snežana i 7 patuljaka znaju da patuljci nisu dobili uloge u tom filmu. To je jedan od rijetkih filmova gdje patuljci zapravo mogu da imaju legitimne uloge. Dobili su 7 mističnih stvorenja, nešto, gluposti, iskreno. Neko je ovdje, you're all soft, ja se slažem s time, svi su oni snowflake-ovi, bajo moj, i svi treba da porade malo na nekim važnijim problemima i naročito na sebi. Jer svako ko može da triggeruje neki ovakav potez, nije njemu lako u glavi. Nije njemu lako tu, brate, sve ostalo će mu lakše malo. Tako da to bi bilo to, ljudi. Jedan veliko thank you i hvala što ste bili ovdje na ovom kratkom, relativno kratkom, 12 minuta, nije baš kratko, bajo moj klipu. Želim da čujem u komentarima dole šta vi mislite o ovom događaju. Želim da napravim priču za sljedeći događaj i da vidimo što ćete misliti o tome. I najvažnije od svega, dajte nešto što želite komentarišemo zajedno. Da napravimo neki podcast u kome komentarišemo nešto vezano za gaming. Očekujem puno komentara. Brda, što bi se reklo. Vidimo se.